Da, da, kako ćete vi danas kući? Nikako. Ne daju, da idemo i ne kući. Ne daju kući, da idemo. A gde živite? U Leposaviću. I šta ćete da radite? Ništa, ne znam, ne znam. Pojma, nemam kući. Jeste bili tamo kod kosovske policije da pitate? Jesam sad. I šta kažu? Sad, ne prolazi, nema prolazi. Šta ćemo, ja ne znam, kući. Desili smo se na putu, da idemo u svoju kući. Nema, ne, može i gotovo. Ja ne znam kući. Jel se plašite, deda? Pa kako da ne, po čemu? Po čemu? Jel to plaćate? Pa što plaćam, to ne mogu doći kuće. Pa je ta stvar.